Naš posao, kao što sam rekao, nije lak, nije jednostavan. Puno toga nas čeka, velika očekivanja, tako da nam treba jako puno energije. Želim da verujem da ćemo svi zajedno, kao što ste danas bili svi jedinstveni i jednoglasni, što mene izuzetno raduje i na čemu sam vam zahvalan, želim da verujemo da ćemo zajedno nastaviti da se borimo za prava građana. Borit ćemo se za slobodu govora, borit ćemo se za slobodu kretanja, borit ćemo se za nove infrastrukturne i građevinske poduhvate, borit ćemo se za ulaganje u zdravstvo i obrazovanje, ali isto tako ne zaboravite da glasovi građana nas obavezuju da se borimo i za osnivanje zajednice srpskih opština, koja nikoga ne ugrožava, ali garantuje sve prethodno navedeno. Tako da, kao što rekoh, naš posao neće biti nimalo lak, ali da ne dužimo ovo izlaganje, završit ću citatom velikog pesnika, državnika i vladike koji je verovao u promene, koji je verovao da mogu doći bolje vremena, koji je verovao u svoj cilj. Ja želim od svih vas da i vi verujete u cilj, a to je da naša opština i naš grad može biti mnogo bolji sutra nego što je to danas. Neka bude borba neprestana, neka bude ono što biti ne može. Želim vam svima da nastavite da verujete, da ostvarimo ciljeve koje smo zacrtali za dobrobit naših građana, za dobrobit naših sugrađana.